da ste uplatili svoje mesto na vašara. Čime ćete se baviti? Pa, imam proizvodnju taborića, dečih stolica i tako te stvari za delova od nameštaja iz Niša. Prošle godine je bilo dosta skepse kako će uspeti vašar s obzirom na novu lokaciju, ali opšta ocena je da nikada bolje nije bio. Da je bilo mnogo naroda, sad neke tehničke stvari nastoje se reši. Kako ste vi procenili? Pa da vam kažem, u suštini vašarište ko vašarište dosta je sređeno, mislim, stvarno su se ljudi potrudili i hvala im na tome, znači bilo je stvarno lepo organizovano. E sad, možda neke stvari koje su oni obećali sa autobusima i sa tom organizacijom dovoženja putnika, možda to nije uspelo, ne znam, po meni bilo je, lično za mene, znači bilo je slabije nego na onom vašarištu, ali sam zadovoljan. Slabije u kom smislu? U finansijskom. Pa dobra, vremena se menjaju. Pa ali, baš zbog toga. Da, mene interesuje da li su stvoreni uslovi, ja čak mislim da je bilo mnogo više ljudi nego ranije godine. Pa ne znam da vam kažem, gore ono možda bilo i nekako drugačije, pa je bilo, delovalo je da je uvijek bilo gužve i da je bila veća manje gužva. Manje prostor. Pa najverovatnije to ima uticaj, a u suštini ja vam kažem, znači stvarno su se ljudi potrudili da nam pruže maksimum što može da se pruži u ovim uslovima. Da se priča da je Pirotski vašar jedan od bolje organizovanih u Srbiji, se slažete s tim? Pa jeste. Šta da vam poželim, dobro vreme? Dobro vreme, a ostalo sve kako bude. Pa i naravno što više posla. Pa da će Bog.